Nema više birokratije. Nema više ni čekanja. Beokom ima novu aplikaciju i nadležne službe sada odmah po pozivu građana izlaze na teren. Sve je tri puta efikasnije nego ranije, što je zapravo i bilo neophodno, jer taj servis godišnje primi čak 120.000 prijava. Danas je treći dan rada ove nove aplikacije, ali već se pokazuju brojne prednosti i brojne pogodnosti koje su razvijene kroz ovu aplikaciju. Pre svega mnogo lakše praćenje naših sugrađana, lakše praćenje toka predmeta i ono što je najvažnije, gomila papira koja više nije potrebna. Uprava je sada otvorenija prema građanima, a vlast ima uvid u to koje službe rade, a koje umeju da zabušavaju i odlažu posao. Ova aplikacija postoji kod nas na serveru i izvučena je odmah kod svih kontakt osoba sa kojima radi Beokom, tako da oni u realnom vremenu, od momenta kad operater primi pritužbu naših sugrađanina, imaju mogućnost da reaguju u roku od nekoliko minuta. To do sada nije bio slučaj. A problema je u Beogradu mnogo. Nova aplikacija je početak, a gradonačelnik obećava da će investicije u IT sisteme dobiti i sve ostale službe. Možda moderni softveri neće zakrpiti rupe, ali će nadležni, makar brže, rešavati probleme građana. Tako bar kažu. Jelena Milevski, Moja televizija.